vam, poštovani gledalci. Vreme je za dnevnu dozu vaše omiljene emisije o poznatima voca. Ovoga puta vodimo vas na solistički koncert Tete Irović. Ali ni to nije sve, zato što smo imali prilike da se družimo i sa frontmenom Magla benda. Naša ekipa uputila se u Kragujevac gde je mlada muzička zvezda Teata Irović održala svoj solistički koncert pred prepunom halom. A Tea nam je otkrila sa kojim to problemima se susreću njeni stilisti. Mogu da kažem, pre svega u mom timu, to su već ljudi sa kojima ja funkcionišem na nekoj prijateljskoj bazi, pa tek onda na profesionalnoj. A lično od mojih ljudi van posla, eto moja kuma, ima tu još neki ljudi koji su prisutni, sad da ih po imence ne prozivam. Tako da dosta ima mojih dragih ljudi. Ne, roditelji nažalost večeras nisu prisustvovali, ali oni su uvek tu, sa mnom. Ja bih pitala da li si se umorila. Većina tvojih kolega nakon ovih praznika odlučila da ode na neke odmorena putovanja, a ti radiš i ne prestaješ. Pa nema. Odakle tolika energija? Nema odmora za mene. Pa ne, iskreno, nisam umorna i generalno nisam umorna, zaista sam željna muzike, željna sam svoje publike. Kad osetim moment da napravim pauzu, ja ću napraviti stvari, zaista sve radim po nekom osjećaju i sad sam zaista srećna. Druga stvar, čak i da sam negde otišla na neki odmor, na neko letovanje, opet bi mi glava bila ovde, glava bi mi bila u studiju, zato je bolje da ispuštam svoju glavu i da radim ono što želim. Večera si je gost bio MC Stojan. A kako si se odlučila za njega? Pa MC Stojan i ja se znamo godinama. I eto, moja prva američka turneja bila je sa njim. Tačnije, eto, zanimljiv podatak je da smo mi tu turneju dogovorili dok ja još nisam imala, recimo, pesmu Hajde. To je dogovoreno davno, davno, davno. I onda se meni desio veliki hit, niko to nije očekivao. Tako da, eto, mene se Stojan setio pre mnogo, mnogo pre hitov. I drago mi je da se odazvao mom pozivu. Teo, koliko ti je trebalo da se spremiš za koncert i večeras nisi stala? Pa ovaj program koji mi imamo je već spreman još od Tašmajdana, pa smo onda napravili malu pauzu, pa smo počeli da se spremamo za Sarajevo, za Skoplje, za Beogradski trg i tako dalje, pa eto sada i za Kragujevac. Tako da je ovaj program već nešto što mi, moja ekipa i ja, što već izvodimo. Ono na čemu radimo je, konkretno sa plesačima, radim na kondiciji da bih mogla da ispoštujem 3 sata programa konstantne aktivnosti i naravno sa mojim bendom, jer ponavljanje je majka znanja. Izvolite. Kako si zadovoljna sa kravijevačkom publikom? Ja prezadovoljna. Ovo je treći put koji ja dolazim, bila sam Vrnjačkoj Banji, u Budvi i sada u Kragujevcu, u mom gradu. Interesuje me kako si zadovoljna uopšte koncertom koji si održala večeras u Kragujevcu i publikom koja te je podržala u velikom broju. Pa zaista, evo, ispašće sada da se ponavljam, jer sam to rekla gotovo posle svakog koncerta, ali zaista preko svih mojih očekivanja. I atmosfera i ta njihova ljubav prema meni i to što znaju, svaki stih, svake pesme, zaista sam oduševljena, presrećna i nadam se da će se ponoviti. Videli smo mnogo emocija kada si izvodila pesmu Nekrini majka. Da. Sad sam rekla mojoj kumi, pošto eto mi imamo neku našu internu
priču i ja kada pevam te emotivne pesme, pogotovo Ne brini majko, ne gledam u svoje prijatelje i u svoju porodicu jer znam da oni plaču i onda ću i ja da krenem. I ne znam šta me natera da pogledam u svoju kumu koja je već plakala i onda sam i ja i meni je bilo teško da otpevam, tako da znam za sljedeći put da gledam samo pravo u reflektor i to je to. Čuli smo dakle da nema odmora i da pripremaš za ovu 2024. godinu. Šta je to što publika može da očekuje tebe, da li će to biti nekaj nova možda ili nastavljaš u dobro stavljati? Kako da kažem, kako to da objasnim, a da publika ne shvati pogrešno? Teja je uvek Teja. I Teja ne beže nikad od sebe i ja nisam neko ko najavljuje neki novi žanr vanvremenski i nečuveni, nisam taj lik. To će biti muzika, jednostavno će biti muzika. Predstavit ću i deo sebe koji je publika upoznala kroz pesmu Budalo, kroz pesmu Da si najbolji u krevetu. Dakle, bit će daleko više mog autorskog rada i samim tim i mojih ličnih emocija koje sam ja godinama držala za sebe jer nisam neko ko lako pokazuje emocije, ali na albumu Ime mi je ljubav, album Ime mi je ljubav je potpuno bez zadrške i onako bez kočnica. Koliko god sam mislila da sam u balerini pustila kočnice, nije tako. Tek sada sam krenula tek sada je krenulo to sve da izlazi napolje, sve što stoji ovdje. Mnogi pesmi sam sebe napisala, kolege bih ti volala da napišu, ili kolege? Već imam neke ponude i koje sam obe ručke prihvatila i to će i dalje biti, kroz te tekstove ću i dalje biti ja, samo što ću pevati neku drugu. Jer ja ne mogu da napišem nešto što neko drugi misli, nego samo ono što ja mislim. Da li će možda biti neki duet? Tako treba. Možda sa Aleksandrom? Pa sa Aleksandrom zaista nismo nikada pričale o tome jer smo obe prezauzete, ali verujem da će jednog dana doći do takvih razgovora. Biće dueta na novom albumu. Da li je bilo ljudi koji su te osporavali na početku karijere i da li nisu verovali u tvoju uspjeh? Pa bilo je, kako nije. Bilo je, pa to sve. Ti verovala od samog početka? Jesam, ali bilo je momenata i da nisam iskreno. Bilo je momenata i da pomislim šta ja radim, bukvalno šta ja radim, ovo nije za mene, nisam dovoljno dobra, nisam ovo, nisam ono, pa toliko godina nisam pisala sebi tekstove jer sam verovala da to nije dobro i da će se tome ljudi smijati. Tako da eto, istinski sam verovala, ali dosta nekih životnih okolnosti vas često natera da u to posumnjate. Ja bih se za kraj pitala, da li si možda imala, pošto ti imaš tako te interesantne kostime za nastup, da li se nekada desilo da se nešto otkači ili nešto... A pa 100 puta mi se to desilo. I kako se ponašaš? Ništa, vrlo mirno, staloženo, jer mi se stvarno 100 puta desilo, zato što sam često kostimografi i kreatori, voli ih glava od mene kad meni treba nešto da naprave, zato što znaju koliko se krećem i ne može da se napravi bilo šta jer će meni da smeta, da me žulja, da me ograničava i tako dalje. Tako da eto, zadajem glavobolju ljudima koji se bave odećom. Rekla sam jednu simpatiju, da li je napravio prvi korak? Otpevaću stih iz moje pesme koja će biti naslovna pesma albuma Ime mi je ljubav, završni stih. Jer ime mi je ljubav, a tuga prezime. To je opis mog ljubavnog statusa. Mnogo je teško pratiti tako da... Jeste, ali zaista jeste. Koliko god da... jednostavno mora da vam se poklope zvezde i neke kockice da osoba pored vas vas zaista razume, da razume svaki segment vašeg posla i da se vaš posao pretvara u vaš život. U mom slučaju ovo stvarno jeste moj život.
Prelazimo na deo kada ćemo pogledati šta su to poznate ličnosti objavile na svojim društvenim mrežama. Dijana Janković, poznatija kao DDJ, organizovala je promociju svojih novih proizvoda. Nakon što je otvorila estetski salon, sada radi na novim projektima. Dvoumila se da li da seče tortu, plašeći se da ne uprlja svoju, kako kaže, kavalijevu kreaciju koju je imala na sebi. Svako njeno pojavljivanje, kao i izjava, izazove burne komentare u javnosti, ali rekli bismo da ona to sve iskoristi za dobru reklamu. Pevačica Kaja Ostojić ozbiljno se posvetila treninzima. Kako možemo vidjeti na njenom Instagram profilu, pevačica gotovo svakodnevno odlazi u teretanu. A pored toga i u svom domu ima bicikl koji koristi. Dok trenira iz svog luksuznog stana, ima fenomenalan pogled na grad, a ponosno je svoje rezultate podijelila sa pratiocima na Instagramu. Pevačica Emina Jahović nedavno je proslavila rođendan. Napisala je da je prezadovoljna svojim životom i onim što ona jeste. Zahvalila se svojoj porodici, prijateljima i najboljim fanovima koje ima. Pevačica je pre par dana izbacila novu pesmu pod nazivom Zidovi, koja je jako dobro prošla kod publike. Reperka i tekstopisac Sicy MC nedavno je na svet donela devojčicu, a sada možemo da vidimo i neku njihovu zajedničku fotografiju. Naravno, pokrila je bebi lice jer ne želi da javno eksponira svoj privatni život. Jednom prilikom istakla je da nije mogla ni da zamisli koliko je teško biti majka i da je potpuno nepripremljena ušla u sve to, ali naravno sada već uživa u toj ulozi. Njegova nova pesma i spot privukli su veliku pažnju, zato što se u spotu pojavila bivša žena Nenada Aleksića Ša. Osim što vredno radi na novim pesmama, Vladan Savić nam se pohvalio i da je prvi put posle razvoda emotivno ispunjen. Jako si raspoložen, lepo večeras. Reci mi, koliko nastupa šteli si se umorio tokom praznika? Ja sam uvek dobro raspoložen i nasmijan pred nastup. Sad baš bio sam kod prijatelja i krećem od njih i kažem dobro, sad moram da se prebacim u onu moju fazu sa ludaškom energijom i tako i bio sam pred svaki nastup. Prosto volim ovaj posao koji radimo i uvek je dobra energija. Čije pesma najviše pevaš na nastupu, naravno pored svojih? Pa najviše, pored svojih, pevam pesmu Magla Benda. Pošto svoje nemam, imam pesmu Magla Benda, kao protein Magla Benda, pevam Magline. Pa ne znam, čije. Šta je, zavisi u kom trenutku šta je popularno. Činjenica je da na sceni nema hitova u posljednjem periodu, izuzev određenih izvođača koji su ono hit makeri ozbiljni, šta god otpeve, poput Aleksandra Prijović. Pevam naravno i gomilu njenih pesama na nastupima. I prosto nismo sujetni, za razliku od nekih kolega, i izvodimo pesme čije god. Ako je pesma popularna u datom trenutku, naravno da izvodimo. Aha, a sad si mi ovako dao inspiraciju, da pitam, kako mišljenje imaš... Pretpostavljam da sam ti dao inspiraciju. Kako mišljenje imaš o novim trendovima, eto da kažemo, generacija Z, reper ili kako već je bit, da ih nazovemo? Okej, pratim stanje na terenu, jer prosto sam u tom poslu i smatram da treba da budem informisan i da pratim. Postoji nešto što mi je cool, nešto što mi se jako sviđa, jako uvek skočim kad neko dođe i kaže ja, ova moderna muzika je katastrofa, ovo nije tačno. Ima, uglavnom je, veći deo je katastrofa, da se ne lažemo, ali isto tako imaš klince i mlade ljude koji rade to kvalitetno i koji su kantautori i koji prave dobre aranžmane i kvalitetne. To da se nekom sviđa taj modern zvuk ili ne, to je već druga stvar. Izbacio si nedavno novu pesmu, Uragani, jel tako? Tako je. Da li si ja dovoljno? Izbacili smo. Šta je pitanje, izvini? Nova pesma. Uragani, da. Da, kako si zadovoljno reakcijom publike? Prezadovoljni smo i izvodimo je na nastupima i jedine mana što na nastupima nisam godao pojasa, ali biće koncerata jednog dana i rekao sam na prvom koncertu solističkom Magla Benda ću se skinuti god do pojasa. Tako je, ćofi! Skidam se. U spotu smo mogli da vidimo da, naravno, da si bio god do pojasa i vidjeli smo veliki broj tetovaža. Znaš li koliko tetovaža imaš? Ne znam, zato što su tetovaže
Zato što su tetovaže povezane i sad nisam nikad izbrojao koliko imam tetovaže i koliko, mislim, svaka tetovaža apsolutno ima značenje svoje. Ovaj, nemam neke skrivene tetovaže sad na delovima tela, to ne moraš uopšte me pitaš, da sad moram da se skidam ti pokazujem, prosto nemam. Mislim, na intimnim delovima tela nemam, tako da sve što se vidi, ono može se vidi kad nosim shorts i kad sam god do pojasa i to je to. Ima ih podosta, bit će ih, dralje Bože, još. Da se osvrnemo još jednom samo na spot, u spotu glumi Ivana. To je bila onako vest koja je bila u medijima zastupljena baš. Kako si došao do ideje da nju izabereš? Ne znam koliko ste ispratili kao novinari, trebalo da ispratite da ja nisam nju nisam izabrao i bilo je intervjua i prosto sam bio zatečen u tom momentu i nisam bio fake zatečen. Novinari nakon tog intervjua, bila je masa novinara u tom momentu kad sam ovaj, imao taj intervju i odreagovao sam baš onako, mislim, prosto nisam pokojni Gaga Nikolić da tako dobro odglumim, da ne znam o čemu se radi, stvarno nisam znao o čemu se radi. Prosto se desilo, sad da ne objašnjavam, neću da ulazim u tu temu, desilo se, super, sve ispalo super, spot je ispalo sjajno, Ivana je bila super, super me našminkala, ona je prevashodno bila ulozi šminkjera na tom spotu. Dobro, imaš jako uspešan duet sa Natašom Bekvalac, ona je jedna od najlepših žena kod nas na estradi. Slažem se. Da, reci mi kako protekla saradnja? Fenomenalno, baš to nam je prvi duet u karijeri, nadam se ne i poslednji, a verujem i negde mi govori intuicija da će se opet desiti duet s Natašom nekada. Vidjet ćemo, prosto pronašla nas je pesma, svidjela se Nataša, svidjela se nama i stvarno je bila super saradnja i radujem se da opet sarađujemo, naravno. Ali naravno nikako sa nekom pesmom, ono, čisto da bi objavili duet, kao što mnogi rade. Prosto smo uvek se vodili kvalitetom. I zdravlje Bože, ove godine planiramo album u prvom delu godine. Nadam se da će se ostvariti tako, ako ne možda malo i okasnimo, ali iskreno bih voleo do kraja maja, juna da objavimo album. Ne znam koliko je to realno, imamo nekoliko pesama na kojim radimo, ali treba nam još. Morat ću malo debelo da zapnem u narednom periodu i koji smo svakako i ostavili, malo smo proredili nastupe zbog pripreme tog albuma. I mislim da je vreme za album. Dok trena nestaneš, bolje da ideš, da sve prestane. Drugo ime nije zlo, poveruj u to. Poštovani gledaoci, nadam se da ste uživali u današnjim pričama koje smo za vas pripremili. Mi vas očekujemo i sutra u isto vreme i na isto mesto, samo na Red TV-u. Ja vam želim prijatan ostatak dana. Doviđenja!